Dragi ljubitelji skutera, dobrodošli na kanal. Zadovoljstvo mi je da vam predstavim domaćina kuće koji će nam najaviti fantastične modele iz serije 300 i 400. Dobrodošli prvi put na ovakav format u naš salon. Izuzetno cenimo i pratimo vaš kanal i želimo da damo dodatni doprinos da zajednica ljubitelja skutera u Srbiji raste. Reč je zapravo o adventure skuterima, to je sada realno kategorija na koju se svi ozbiljniji proizvođači skutera poprilično fokusiraju, jer je ona apsolutno u trendu i jedna od traženijih. O ADX-u 300 ćemo uskoro imati više prilike da popričamo, jer skuter uskoro stiže u salon Eurosumara, pa će, Bože zdravlje, uskoro biti i prilike za probnu vožnju. ADX 400 je nešto što nas i čekuje sledeće godine i to će biti perjanica brenda SIM kad je reč o većim skuterima. Reč je o potpuno novoj platformi koja dolazi sa nizom patenata, zbog čega SIM smatra da će to biti jedan od najkonkurentnijih skutera u adventure klasi. Koje će to biti karakteristike tog modela, jer koliko sam ja čuo, SIM je uložio veliki broj novih patenata i nekih novih stvari koji do sada na tržištu nisu viđeni. Tako je, prvenstveno ADX 400 je zapravo kombinacija svih najinovativnijih segmenata koje je i tehnologija koje je SIM imao pod krovom. Dakle, RAM je, na primjer, uzet od Maxi skutera TL508, pa je raspored mase na motociklu zapravo 50-50, dakle agregat, rezervoar i akumulator se nalaze pod vozačem. Tako da je prvo kroz raspored mase vožnja skutera mnogo sličnija vožnji motocikla nego skutera, tako da imamo usvajanje tih nekih elemenata zapravo agregata klase 400 koji se kroz Maxim 400 jako dobro pokazao i onda je dovedeno do kulminacije tako što je faktički dodato još novih sistema. Znači, agregat klase 400 je dobio dva nova ključna patenta, dobio je dve nove balansne osovine, tako da SIM tvrdi da je nivo vibracija na agregatu klase 400 sveden na apsolutni minimalan nivo i mi smo imali tu privilegiju i priliku da pre par nedelja u Atini prisustvujemo evropskoj premijeri skutera i da skuter istestiramo, tako da možemo apsolutno potvrdimo da je bukvalno skuter bez vibracija. Druga stvar je Hyper VVS sistem, dakle agregat je sada unapređen i opremljen elektrokontrolisanim variabilnim sistemom otvaranja ventila, tako da je obrtni moment spušten dosta niže, negde oko 90% obrtnog momenta se isporučuje na 4500 obrtaja, tako da faktički da li se nalazite u gradu pa vam nisko treba rezerva snage za brzo preticanje ili se nalazite van terena pa za razliku od klasičnog skutera sa variomatom, ovdje imate i kombinaciju da je prenos lančanik, imate prenos preko lančanika, obrtni moment nisko i skuter je i po tom osnovu jako pogodan za vožnju van asfalta. Ono što su dodatni doprinosi cijeloj platformi jesu da skuter ima pozadi multilink suspenziju, ona je potpuno nezavisna od zadnjeg točka i od agregata, opet velika razlika u odnosu na skuter, odrađuje posao vanserijski za vožnju van asfalta. Zatim pozadi se nalazi aluminijumska viljuška koja je produžena u odnosu na ono što je tipično za skuter klasu, tako da je generalno upravljivost motocikla i način na koji se suspenzija ponaša jako doslovno bliska adventure motociklu. Napred je upside down vila, 41 mm, tako da ovde se stvarno radi o platformi i to smo mi imali prilike da utvrdimo kad smo testirali modele u Atini, koje kombinuje funkcionalnost skutera, apsolutno, zbog tipa prenosa pozicije na skuteru, ali je zapravo kada se izađe van grada, na otvorene drumove, kada se siđe sa asfalta, bukvalno reč o adventure motociklu i zato prefiks adventure kod ovog modela apsolutno sija u punom sjaju. Znači, ovo je jedna multifunkcionalna platforma koja može da bukvalno ispuni svaki tip upotrebe za svakog budućeg klijenta. Koji su to još delovi opreme koji idu uz ovaj skuter motocikl? Naravno, ono što ću svakako napomenuti što nije oprema, nismo napomenuli da agregat raspolaže sa 35 konjskih snaga i 37 Nm obrtnog momenta, što ga sigurno čini jednim od najpotentnijih
u klasi 400. Što se tiče standardne serijske opreme, ona je na dosta visokom nivou, znači standardno ABS, mogućnost deaktivacije ABS-a pozadi, kao bukvalno adventure motocikl, kontrola proklizavanja, keyless, otvaranje sedišta na taster, otvaranje rezervoara goriva na taster, pametni ključ, TFT instrument tabla, podesiv vizir, kompletne LED svetlosne grupe, podesivo ogibljenje, dakle, konfiguracija je stvarno na jednom zavidno visokom nivou. Velika je konkurencija na tržištu. 2025. godina biće možda jedna od najbogatijih godina za sve buduće kupce. Dakle, tu su novi brendovi, novi modeli. Da li će Sim i Eurosumar pronaći idealan recept da zadrže poverenje svojih kupaca? Mi smatramo da će iduća godina, pogotovo za tržište Srbije, da bude jako plodonosna. Jako puno novih brendova je stiglo, ponuda motocikala je nikad veća. Što se Sima i Eurosumara tiče, mi se pored podrške koju dobijamo od brenda i sada faktički pregovaramo sa brendom da se, što se cene tiče, to je ona jedna od ključnih stavki koja interesuje sve pratioce kanala, cena maksimalno prilagodi domaćem tržištu. Više detalja o ceni ćemo morati da iščekamo početak sledeće godine, još nemamo neku finalno potvrđenu informaciju. Platforma ADX300 je ona koja smatramo da će biti adut ponude, nezavisno čak i od adventure segmenta. Mogu da napomenem da će motocikl biti, tačnije skuter u salonu već kroz 2 nedelje, kada ćemo vas pozvati da nam se ponovo pridružite i da uradimo prezentaciju modela. Projektovana cena za model će biti oko 4600-4700 eura i kao tako cenovno pozicionirana smatramo da će apsolutno u tom segmentu 300 kubika, što je neka srednja klasa, biti jedan od najkonkurentnijih proizvoda. Klasa 400 će naravno biti skuplja od toga, donekle i sa razlogom zbog toga što je to veća klasa, više snage i dosta kompleksnija specifikacija motocikla. Ja sam siguran da gledalci žele da znaju bar neki raspon cena. Okvirno, apsolutno ne i precizno. Naravno, ono što se mi trudimo da uradimo je da motocikl na tržištu Srbije malo prodajno sa troškovima carine i PDV-a i spustimo ispod 7.000 eura. To je ono što je naša ideja. Da motocikl pozicioniramo negde na 6.900 eura, ali opet moram da ponovim i da se ogradim da to nije obećanje, niti ova egzaktna informacija, znači i dalje smo u pregovorima sa brendom i ako uspemo da to ispunimo, bit ćemo jako zadovoljni. Očekuje se serija 300, koliko jedinica se očekuje? Pazite, za početak, generalno prodaje, nismo uvezli neki pompezno veliki broj modela, ali već ulazimo u kraj sezone. Uvezli smo nekih 10 komada skutera, tako da za prve kupce imamo apsolutno solidan lager. Naravno, za sledeću godinu neće biti limitacije u dostupnosti vozila. Planiramo velike kontejnerske porudžbine, tako da klijenti mogu da računaju na jako veliku ekspeditivnost sa naše strane, jer mi ćemo tik tu pred početak sezone, znači neki februar, mart mesec, biti već jako dobro lagerski obezbeđeni. Da li postoji neka opcija kaparisanja jedno od ovih dva modela, kako bi eventualno kupci dobili možda malo bolju cenu nego ona koja će biti na tržištu? Što se tiče modela ADX400, nažalost ne. Prodaja nije ozvaničena nigde globalno, iz razloga što je početak proizvodnje januar mesec naredne godine, tako da to tek predstoji. ADX300 može od današnjeg dana već da krene da se procesuira i sad ono gde ću ja biti iskren, to je da je naša neka filozofija poslovanja da se mi trudimo, razumevajući potentnost tržišta, kupovnu moć tržišta, da od starta pružimo što konkurentnije uslove. Znači, mi smo u principu sistem koji jako dug niz godina za vreme sajma automobila i motocikla ne daje popuste, upravo zbog te ideologije da ne želimo da držimo, žargonski rečeno, prepumpanu cenu u toku sezone, pa da za vreme sajma, krajem godine dajemo neke pozamašne popuste. Ideja je da to od starta bude što konkurentnije i nastojimo da ta cena bude 4.600 eura. Ja moram napomenuti da u mnogim EU zemljama će cena biti preko 5.000 za identičan proizvod. Tako da, eto, to je već neki benefit a priori za sve klijente u Srbiji. I evo, još jedno pitanje za kraj, što se tiče samih Simovih modela. Evo, 2024. mogu da kažem već je za nama. Koji je to model bio najprodavajniji
što se tiče broja jedinica. Brojčano, ubedljivo najprodavaniji model je Symfony ST125, s tim što ja moram da napomenem da je on postao doslovno izbor broj 1 logističkih kompanija, tako da mora da se uzme u obzir da je ta cifra postignuta i kroz flotne prodaje. Ako pričamo o fizičkim licima, situacija je malo drugačija i tu bih morao da izdvojim par modela za koje mogu definitivno da kažem i da su po kvalitetu i po broju jedinica najprodavaniji. Symfony se svakako ST u kubikažama 125 i 200 jako često bira. JetX je model koji je jako tražen na tržištu Srbije, a DX 125 je model koji je jako tražen na tržištu Srbije, s tim što je tek počeo od prošle godine da se prodaje, pa sad polako hvata korak sa ostalim modelima. U krupnim kubikažama to su Joyride 300, Cruisin 300 i TO 508. Znači to je tih nekih 5-6 modela koji su naša baza prodaje i stvarno moram da kažem da za vozila koje se redovno održavaju, imaju normalnu eksploataciju, tehničkih problema ne. Da li će ovaj kanal imati priliku da među prvima testira novitete iz vaše kuće? Apsolutno. Sa zadovoljstvom. Andrija, mnogo ti hvala. Hvala vam.